Stradao i zaradio isključenje. Stradao i zaradio isključenje. Σε αυτήν θέλει να παρουσιάσει μια πολύ πιο επιθετική ομάδα από όσα είδε σε όλη. Λί Αβας, Φακούντο Πέρες, Χουάν Πιενιόρ, Ζωάο Πέδρου, ζάιστα είμαι ότι πούνο προβλέμα να πόδιγνε σβοί κλουμπ σα να είδα κρένε μόσδα κα σρεδίμαςν ρεζουλτάτομ 2 πρέμα 1 ου νέδελιου ίγρεου Αστέρας Λαμία και Άρης Γιάννινα. Naknadno ćemo na čelu, na prvoj poziciji. Do Gaetana Robaila. Pedro Silva Torrejón u kadru. Bivaju prinuđeni da se brane. Mora da bude oprezan Keč Rida. Keč Rida sa brojem 2 u odbrani. Agibu Kamaraje iz Gvineje. Poljak Karol Angelski, koji je šteta je možda eto što ipak nismo videli poklon defanzivcu, ima 30 godina De Boca, stigao iz redova TK. Svoje vremeno kao junior bio je član Arsenala. Lucas Acevedo. Ime rekao na levoj strani, domaći dolaze do lopte. I Leva Dijakosa, tamo se kratko zadržao. Guž Imerekov, pa zatim Keč Rida. Ampi je sada ubacio loptu, evo možda prilike, upravo Joao Pedro. Pokušao je čak i makazicama, nije uspeo da zahvati loptu, šali za propuštenom prilikom. Preduslov za tako nešto bio bi, eto, makar da obedu Torrejón. Nije uspeo da zadrži loptu u terenu. Gostujućem timu. Sigurno to više gostima odgovara, one imaju prednost. Zvanično upisan je 20. Ne bi se moglo reći da su morali gosti da podižu veliko kamenje na ovaj bok. Lep driblinak na grbu ove ekipe. Poleg. Ne smeju da vam se dešavaju. Ponovo dobar i brz napad Atromitosa, međutim tu je zaustavljen Tunišanin Keč Rida. Duarte, mislim da je mogao bolje ovde, a ovo zaista jeste bio čist start i kola. Pa ne toliko su se njih dvojica i povezivali sa nekim kvalitetnim dodavanjima Venecuelanca. Polove i vidjet ćemo da li će na kraju neko. Dosta dobar nastup za Juan Pianjora i su prvi trijumf u šampionatu ostvarili u prethodnoj utakmici protiv Olosa. Evo možda pozicije za šut! Kakav udarac! 1-1, 49. minut, Gaetan Robaille, Francuz je potegao i pogodio vrlo lepo. Neodbranjiv šut za Stefanosa Capina. Odličan početak drugog poluvremena utakmice za domaće. Robaille uglavnom dejstvovao preko leve strane u prvom poluvremenu. Kada je bilo 2:0 na domaćem terenu. Kada su godak, dakle, u drugom poluvremenu, mada i na početku utakmice krenulo Robaille. Lepo petom odigrava Robaille. Keč Rida ponovo odličan. Zaobišao golmana Cintotasa, ali je lopta izbačena ispred praznog gola. Keč.
Bay desno od njega. Još jednom ide dodavanje ka njemu. Gura loptu odmah napred. Još jedan put ke... Još jednom catch Rida. Και η πάσα για την πίεση του Χατζηθοδωρίδη του Ντουάρτε δεν έχει αποτέλεσμα. Έντερ. Και Σχρίντα. Σάντα Κάμαρα. Και Σχρίντα. Ρομπάι, Καμαρά, ανέβηκε και Σχρίντα, πήρε μπάλα από τον Καμαρά. Και κόρνερ από τον... Και Σχρίντα η κόντρα, ο Ρομπάι... Ima 23 godine, član je bio B tima Olimpijakosa u prethodne dve sezone. U nešto promeni, rekao, Tromitos izgleda sada kao ekipa koja više nam ponavljamo upiše prvu pobedu u ovoj sezoni. Dobar prijem Robaja, međutim sada catch Rida. Catch Rida ponovo se iste oslobodi i da odigra dodavanje, sada već ide Pidi na desnoj strani. Vraća loptu napred, ima obe ekipe pred ovaj meč. Torrejon na levoj strani, zaustavlja lopta, ostaje u terenu. Ili ipak ne, ipak Bini gde Atromitos ponovo gradi jednu akciju. Catch Rida. Odlično osjećaju nakon dva gola, nakon preokreta, da imaju puno samopouzdanja. Možda bi to trebali ta. Opasno je ovo bilo, išla je lopta kao Ilisu. Dijas pada u šesnestercu, tu prekršaja nema. Odmah je Papadopoulos odmahnuo rukama. Devedo, catch Rida. Nije to prošlo. Sigurno je sada da se doma tiče aut. Catch Rida u kadru. Nije ni aut. Catch Rida. Još oko dva minuta u regularnom toku utakmice, potom sledi nadoknade. Catch Rida. Izbačena lopta ispred Peterca. Kako i koncentracija, ako je Iko trebalo da dobije žuti karton, bio je to Vojilis. Ovako ni kriv ni dužan. Stradao i zaradio isključenje.